Specijalizirala je sranje literaturu. Zato je došlo. Što volite, ste raspoloženi za šalu, a... Nije mi to šalu, nije mi to šalu. Ne znam što reći. Dok sam ja predsjednik ove zgrade, od te petice idemo ništa. Umjesto da budemo srećni što se taj izbjeglički centar doselio odmah pored naše zgrade, da pokažemo da smo ljudi, a ne neki primitivni ksenofobi. Mi pišemo nekakve peticije protiv izbjegličkog centra, protiv multikulturalizma, protiv etičkih vrednosti na kojima počiva čitava evropska civilizacija. Moje skođe, pa jeste vi tražili od mene da ja napišem peticiju? Pa ne budući. Znaš, ja da sam protiv zgrade, ja da sam ono evropjan, kao evropjan. A presekli ste me, nemojte. Ne, samo hoću da ti pokažem kakav pritisak trpim u sobstvene kući. Šta je bilo? Čim je saznala za peticiju, Verica izdeklamovala one svoje multikulturalne panjezgarije, zalupila vratima i otišla. Iz mog stanovnog života, posle 30 godina braka, posle 30 godina, i znaš gdje je otišla? U izbjeglički centar. Znaš, ona ne razume da se ta Evropa brani upravo ovdje, da sam ja mnogo veći Evropan i ovo što se tamo lažno predstavljaju. Ajde, dođu vam ovdje, dođu vam ovdje. A što im ne pomažete? Pred vašim prozorom nego pred mojim, a? Tako je! To je suština. Šta, kao mi nismo humanisti, a? Veste da nije smešno, bilo bi tužno, jebem li vam? Ne, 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 ostavite se. Ajde popiju. Ajde popiju. Znaš šta ovaj? Mnogo sam se iznervirao, mnogo sam se iznervirao. Svaki funkcija, ova je vaša potrošnjača na srednji stvar. Sad ćemo mi to. Čas, evo ga. Idemo, komšija, živjeli. Bravo, bravo, bravo. Idemo.
Ajde, za našu zgradu, srećno, bez kompromisa. Bez kompromisa. Dobre, dobre. Da, i za vašu gospođa Vericu, da vam se opet vrati, da sve bude ko prošli put, sećate se ono. Ne sećam se. Pa kako se nećete ono kad ste izbacili ono štene što je ona donela sa stanice željezničkih, sećate se? Ne, to sam potpuno zaboravio. Ma ono, meni bilo malo bez veze, mislim štene bilo umiljato. Pa šta ako je bilo umiljato, šta? I ti si bio umiljat kad si bio mali, pa šta? Ne vidim pojentu, mislim, ne razumem. Ja ne razumem kako to da su svi štenci umiljati, a sve su bebe slatke. Evo, na primjer, ja sam bio ružan kao pas kad sam bio mali. Pa svi su bežili od mene, kao đavo od krsta. Ja, pa to nije umesno reći. Nije, a Skadelje kaže da nije u redu, da onoj Čukjeli kupujemo najskupniji mogući šampon, onda nastaje rat u kući. A Sedević, koji se šampon mene kupa? Sedević, vidi ovaj najgori, ovaj zeleni, ovaj sa buvljaka, razumiješ? Ovaj kineski. Pa da, zato sam i očelavio. Pa gde smo tu mi? Šta smo tu mi? Kad bi neko hteo da nas proda, nas, posle 60. godine, nas bi prodavali tamo na Bubljaku. A šta ja da kažem, komšija, koji sam evo ugazio i upaklene 70. Ma ti, nemoj da se ljudiš, nemoj se. Ti si baš onako zreo da te odloži kao radioaktivni otak. Jesu malo listo. Znaš kada smo se doselili ovde, počelo da ovde neke kučiće, neke mačiće, neke odbegle papagane, znaš. Ali jedan put je tražila da negujemo poluživog pasove. Pasove, jeste. A pasi, posle je krenula da polužive ljude, znaš. Moja čerka Sara, ona je odrasla među pijancima, među prosto tako, tutkama i raznim drugim jadnicima. Znaš, koja je ona dovodila ovde na čaši sa tokom razgovora, znaš, na sendviči, na šolju čaši. Ja, boli me, boli me. Šta je da nije srce? Nije duša. A dobro, sredit ćemo dušu. Sredit ćemo. Stiže ova vaša prodnjača. Evo ga. Ajde, daj, stiže. Evo ga. Ufati. Molio si, znači šta? Ma nema problem. Mislim, vratit će se, gospođa Verica. Evo, koliko večeras. Ja mislim da će da se vratiti. Ne mislim. Mislim, ne. Siguran sam. Siguran. Pazite, konstruktivna svađa osvežava brak i čini ga boljim i sadržajnim. A znaš šta si me, baš si me sad osvežio, baš da? A znaš šta ona kaže? Ona kaže da sam ja primitivni šovinista, da sam kvazi intelektualist, da sam ksenofob i da nikad više ne bih mogao da živi sa takvim čovjekom kao što sam ja. Ne bih mogao ti da živi sam. Ne, a znaš šta ti kaže ovaj, da ti ja rasnjerujem ove cigančice izbred naše bulaze? Ma dajte, ma to su gluposti, pa mi nismo nikad primenjivali silu, uvijek ih lepo zamolimo, ono, pa što cigare nemajmo, pa ja sam pa nešto. Mislim, molim, ako bude nešto malo. Nije, da, brate, ajde da vidim to na zraci. A, dvali, opasno se na visok san, pa ste ovo. Imaš letro popis? Ne, kaže. Peticija. Mi dole potpisani stanari sa adrese Gavrila Principa, ulažemo snažan protest zbog otvaranja izbegličkog centra, bravo! U neposlednje blizine naše... Ova devojčica se zove Meira, ima sami pepe izdane. Njena matka je Nina iz Kabula, Afganistan. Rodila se u Negotinu nakon što je noću u Peške i Jelena prešla srpsko-bugarsku granicu najvećim trudovima. Majka je juče došla kod nas sa svojom bebom u humanitarni centar. Odmah joj je pozdravila. Hitno smo je prebacili u bolnicu. Srpsa, ne zna se da će preživjeti, dok ne vidimo, pa šta će biti sa njom, bebo će ostati kod nas. Pa će, kako? Nadam se da niko ništa nema protiv. Hvala, komšija. Ljubavi, srce moje, baš smo sreći što će bebo ostati kod nas. Dobar dan. Čekam nekog. Koga čekam? Pa ne mogu da kažem. Ne može, došao si u ovu zgradu, kada hoćeš da uđeš, moram da odgovaraš na pitanje, ja pitan te lepo, koga čekam? Okej, čekam jedna devojka. Devojka? Jeste.
Kako ti znaš srpski? Pa, moj otac je studirao medicinu u Beogradu i on je učio mene. Mane, medicina? Jeste. Pa šta ima tebe da uči? Pa tata kaže njegova druga zemlja, mnogo dobra zemlja i mnogo dobri ljudi. Pa evo. Jeste. Da nije tvoj tata bio ono, ono Tito nesvrstani? Pa jeste, jeste, Tito nesvrstani, ja to učim u škola. Pa jej! Jeste! E, nešto moram da te razočaram, nema više Tito. Nema Tito bio rvak, umro je, razumeš? Mi ne volimo više Tito, ovo je sad Srbija! Do Tokio! Otkud ti znaš to do Tokio? Pa meni je učio moj drug Stojan. Pa jel, mnogo ti vicka stoji. Jeste. Čekaj me, znaš, ljudi vam, znaš, ti sam imaš ti neko? Imam, imam žene, malo dete. Pa šta, ostali dole? Nisu, ona je ovde u Beograd, mislim, u bolnica. Prvo je bilo Negotin, ona je prešao, pešti je prešao, granica je prešao od Bugarska u Negotin. Ja sam onda otišao, nju vidim tamo i onda neka infekcija bila. Ma ne, jeste. Evo, raspakao sam se, jel? Nije nego vi svi begate od dole da iskinirate vojsku i onda dođete ovde kod nas i kukate, razumete? Što nisi branio zemlju kada je trebalo kukavico? Ne, ne, nisam ja kukavica. Ne, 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 imaš bebu. Ja. Ima. Na koga? Mala beba, 15 dana. Mala beba, 15. Čekaj da, stani. Stani, gde ti je ta beba? Da nije slučajno u ovoj zgradi kod gospodina Luke, predsjednika kućnog saveta. Pa jeste, kako znaš ti to? Pa kako ne znam, pa je dobila gospodina Verica iz tog vašeg izbjegličkog. Jao, pa ti si onda otac, a? Jeste, ja sam otac. Jao, pa sad sam ja ukapirao, pa ti si otac. Pa uvalio si nam bebu, nismo ni osjetili. Osjetit ćemo tek kad se razbolimo. A čega da se razboliš? Kako će, pa od čega neće ovo se dogoču? Sad ima da ne ispitujem, ne imaš ti ovu sanitarnu knjižicu, ono, dokad da ti beba ste zdravi, da niste zarazni. Ja ništa tebe ne razumem. Ja me razumem, batiš čovječe, batiš, ti i beba predstavljate zdravstveni rizik po ovu zgradu, kad se kupo zadnji put? A šta je batiš? Pa smrdiš, razumeš, ko govno, ti si govno i onda... Nisam ja govno, ne, nisam govno. Hoću ja se kupam, nemam gde da se kupam. U ovaj centar ima sve, ima tušem, ima kabine, nema voda. A meni kažu da stanari iz ova zgrada nama ne daju voda. Jeste? A što su ti stanari? Pa mi smo, mi smo ti stanari. A ne znaš što ti ne damo vodu? Jer nije normalno ti prijeći centar bude u centru grada. Jeste? Ti ste tamo na periferiju, pa radi što ću pusti rešitine, onda vidjeti te vrime. Što? To ta devojka koju čekaš? Ja naravno da sam ja, mene čekaš. Šta imaš neki problem s tim? Čeku, predsjednika kućnog savjeta, sram te bi. Tebi se ne dopada moj izbor prijatelja, ali slušaj! Ovo momku, da nisi prišao na više od 2 metra, to jasno? Neću, dobro, neću, znate šta, ja ću moliti gospodice vaše tati da kažem. A šta ću? Možda me zanima, šta ću da mu kažem? Da nećeš možda da mu kažem da si se mazala s izbjeglicom, a? Hoćeš to da mu kažeš? Ajde! Smradovi. A izvini, a šta znači to smradovi? Smrad? To ti je karakterna osobina, znaš. I te ljude izbegavaš u široku ruku. Pa onda sam ja smrad. Nema, ne su ti smrad. Ovdje je jedna najobičnija smradina. Ti si ti, kapiraš? Kapiram, kapiram. Ja sam onda govno ako nisam smrad. Čoveče, ja ne znam... Uuu, alabaziš. Što se ne okupiš? Peto, vidiš, ja sam govno. Ma nisi govno, ajde dođi da se okupiš. Ako misliš, ja ti skupam kod tebe kući. Dobro, šta fali, ej, nemoj da me blamiraš, sutra idemo u bolnicu, moraš da budeš čist. Znam kako ovde. Ajde na kupanje, ajde. Kako se ovde? Eko da si upao u septičku jamu kad si bio klinac. Sara, ti si moj najbolji prijatelj u Srbiji. Evo, pusti sad prijateljstvo, ako nešto... ako nešto mrzim, to su ta... muško-ženska prijateljstva.